Telefonski ortak predsjednika Vučića, Miša Vacić, iskoristio posjet u Staroj planini da obavesti javnost koliko sad ima kila. Znači, sad imate preroditeni najvećeg saveznika, neće vam trebati više na Dajmu Beograd i ostali beogradski izdajnici i pederi. Srpska desnica će da dođe i da reši sve. Jer navikao sam, ja sam se tukao za svoj narod i na barikadama Kosova i Metohije, i u Crnoj Gori, Republici Srpskoj, pa moji su poreklom odavde iz Pirota, redi da bije mi za svoj kraj. Nema potrebe pederi iz kruga dvojke da dolaze kod vas. Piše ćirilicom, krsti se s tri prsta, znači, pa šta se ti, ne jebe se u dupe, normalno, oni se zijebu dupe. Pederi, znači, branimo reke i branimo Srbiju i imate u nama iskrenu podršku, ne samo na rečima, nego vidjet ćete kad dođe 100 momaka, po 120 kila, ne onako mašari nikakvi koji njihovi. Pa, ako treba i da šamaramo te... Ne mora da budu 100 kila, da su poštenju u duši. Znači, tako, ma naši se bez giru, kilaža nije bitno u celoj priči. E, treba samo paziti da ti momci od 120 kila, ako je ikako moguće, budu preko 150-160 cm. Dakle, ne patuljasti i okrugli kao Miša, jer M će se udaviti, M će da se nasukaju ko onaj brod u Suetskom kanalu, jer šlauf, kakav šlauf, ne, nema tog šlaufa. I u tom slučaju bi se izazvala ekološka katastrofa koju niko ne želi. A što se tiče ovoga u dupe, delo je da vođa srpske desnice dobro poznaje tematiku. Kao da nije dovoljno gadno i bez toga.